Pripremu ovog peciva započinjemo tako što odmerimo i zagrejemo 500 ml mleka, pa jedan deo uspemo u manju posudu. Tu dodamo 40 g svežeg kvasca. Preporučujem da radite sa svežim kvascem jer se on mnogo brže aktivira. Tu dodamo jednu kašiku kristal šećera i sad sve to malo promešamo i ostavimo par minuta da stoji dok mi pripremimo sve ostale sastojke koje će nam biti potrebni. 1 kg mekog brašna razmerimo i stavimo u jednu posudu. Ostavit ćemo ovako malo brašna, nekih 50 grama, a zatim dodajem 2 ravne kašike soli. Pravit ću slane, ukoliko ćete praviti slatke, stavite samo 1 kašiku soli i možete da dodate malo šećera. I sad sve ovo promešam. U sredinu ću da stavim kvasac, pa ću da dodam mleko. Ovdje imam 200 ml ulja, malo ću ostaviti. U testo obično ide 100 ml ulja, a ostalo dodajemo margarin ili maslac, 200 i 250 grama, tako da ova količina ulja nije mnogo na ovu količinu testa. Testo će biti mekano i vazdušasto. I sad sve ovo naravno mešam. Skinem višak sa varjače i sad rukom ću ovo testo malo domesiti. Kada izvadim testo na radnu površinu, ovako ga malo rukom raširim, pa uspem ono malo ulja što sam ostavila. Sad ćemo to da zatvorimo, pa ćemo testo još dodatno izmesiti. Mesimo sve dok se ovo ulje ne ugradi u testo. Za minut, dva to je gotovo. Može da vam ostane malo ovako poguljeno, kako vam se ne bi lepilo za ruke. Sad izaberite da li ćete da pravite kiflice ili ćete praviti rolnice. Ovo testo sada treba da podelimo na nekoliko delova. Testo je baš fino mekano i onako baš fino može sa njim da se radi. Ostavit ću ih da stoje taman toliko koliko je meni potrebno da napravim nadev, to jest da pokupim viškova iz frižidera. Uzet ću sad jedno po jedno testo, stavit ću ga ovako ispred sebe. Ukoliko se lepi, imate onaj ostatak brašna pa malo pospite. I sada ću od ovog testa da razvučem jednu traku. 2 ova dela testa napunit ću sirom. Sad ću ovaj gornji deo da izreckam ovim sekačem za picu. Za one malo spretnije, sve ovo bude gotovo za nekih 40 minuta. Za one kojima treba malo više vremena, mese prvi put, drugi put, treći put. Sve zajedno sat i po. I ti ideš sa strane. I sada nam je ostalo još jedno testo. Kada pecivo poslažemo u pleh, umutimo jedno jaje pa ga premažemo. Ukoliko ne volite miris jaja ili ste alergični, pecivo premažite mlekom. Možete i otopljenim maslacem. Na kraju sve pospete susamom ili lanom i uključite rednu da se zagreje na 200 stepeni, a za to vreme rolnice ili kiflice odstoje. Vreme pečenja peciva je između 20 i 25 minuta. Prilagodite vreme svojoj redni. Pečeno pecivo premažite sa malo ulja.